Emotivna pesma, emotivan spot, emotivna priča. Iako kada smo se nas dve srele, smo odmah krenule da ćaskamo na različite teme. Ova priča je i mene onako malo potresla, s obzirom da je istinita, s obzirom da je pesma posvećena majici. U narednim minutima sa mnom u studiju Dušica Grabović. Dušice, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Ja se uvijek vrlo rada odazovem vašem pozivu. Ja mnogo volim kada ti dođeš kod mene, s obzirom da si neposredna, da si direktna, da govoriš bez uvijanja i da uvijek možemo da pričamo što se kaže, da ćeš biti bez dlake na jeziku. Onako iskreno. Jeste. Da. Iskrena si bila malo pre kada si mi pričala o ovom spotu i ovoj pesmi koja je posvećena tvoje pokojnoj mami. Jeste, da, posvećena moje pokojnoj mami. Ja sam baš onako osmislila to. Pa sigurno nekih dve godine sam skupljala i novac za to jer je filmskom kamerom snimljen i tražili smo sigurno nekih, pa jednu pola godine ženu koja je ista moja pokojna majka. I zaista smo našli ekipa NN Medije, Nemanja i Peja, pozdravljam ih ovom prilikom. Oni su stvarno uspeli da nađu ženu i ja sam čak htjela da ubacim i moje sestričine od brata koje su bukvalno preslikane i ja. I ta razlika koju sam ja htjela da bude u spotu kad je devojčica mala i velika je bila, međutim one nisu htjela javno da se eksponiraju, deca nisu bila spremna za to pa smo našli glumce. Ali po svemu sudeći baš je, pesma je doprla do srca publike i spot zaista koji sam ja sama osmislila, oni su samo sproveli u delo, tako da... Je li ti to najteži period u životu? Pa jeste, iskreno. Ja kad sam trebala da izlazim, upravo sam ti malo pre rekla, sa svojim vršnjacima u diskoteke i u klubove, ja sam brinula o njoj, pošto je ona 4 godine bila i nepokretna. I ja sam se kao, eto, tinejdžerka od 18. do 22. Se borila sa tim. I kupala je i tako. Ko će nego ja. Mislim, moja braća nisu mogla da se posvete majici na taj način, što je prirodno i normalno. Tako da, blago je imati ćerku. Ja kažem, svako ko ima ćerku ima pravo bogatstvo. Jer ćerka uvek brine i ne kažu džabe, ono, sestra brata uvek rada, a brat sestri kako kada. To je žive istine. Da. Tako da... Ono što je još, da kažemo, tragično u celoj toj situaciji, to je da si ti bila tu kada je ona umrla. Da, jeste. Umrla mi je na rukama, nažalost. Mislim, ja nisam stvarno ušla u tu prostoriju gde se to dogodilo. U stvari, na sprat moje kuće gde moj otec sada živi i brat na prvom spratu. Kad god dođem, ja dođem kod brata. Nisam nikad ušla u taj prostor gde moj otec živi. Dakle, 14 godina je prošlo, ti u tom delu kuće nisi bila. Nikad nisam zakoračila, da. Posle toga. Prosto mi je ono, nekako mislim da bi mi sećanja navrla i mislim da ne bih mogla, možda, eto, ne mogu da kažem. Ja sam jaka za mnoge stvari u životu, ali nekako za to nisam. Svaki put srce me povede i upalim auto i krenem na groblje i tako. Ispričam se ja sa njom i kad mi fali, nekako verujem u to da kad se obratiš osobi koja nije više sa tobom, a majka ti je, jel, ja mislim da ona mene čuje i da je uvek negde tu. Zato što mi uvek pošalje signal kad sam u nekoj dilemi životnoj i kad sam na nekoj raskrsnici gde moram da odlučim između dva puta koje su jako bitne u životu, nekako mislim da mi nekako ona pošalje neki signal i... Pa anđeo čuva. Da, kao anđeo čuva. Ne kaže se tako. Zato se i pesma zove tako. Da. Koliko ti je bilo teško da se odlučiš upravo da snimiš tu pesmu? Pa bilo mi je teško. Mislim, ja sam baš objavila tu pesmu na svoj rođendan i napisala sam onako jednu lepu poruku, pošto su me pitali iz iDJ videosa šta želiš da ti napišemo. Ja sam rekla napišite mi kao posvetu. Ti si meni na današnji dan poklonila život, a ja tebi poklanjam pesmu. Eto, hvala ti i to je to. I osmeh koji ti dalje nosiš. Da, mi tužni se smijemo najlepše, kako kažem. Jest, ali nekako se tešimo, to je život. Naravno, da. To je bilo. To nam daje dalju snagu i da krenemo dalje i idemo dalje, tako da... I malo prije si rekla jednu lepu stvar, da jesi ti jaka žena. I da zaista mislim da te tako ljudi doživljavaju i da te tako percipiraju, ali mislim da jake žene imaju slobodu da u nekim situacijama budu i emotivne i da budu tužne. Pa mi smo i najemotivnije, da. Mi smo zapravo i najemotivnije. Ono što mi
delujemo ljudima tako i što zaista nosimo celo to breme na ovim malim leđima, to je samo naša sposobnost i ono što te zapravo život nauči. Ja, pošto evo, moja životna priča je ta da sam izgubila majku i postala sam negde od svih tih muškaraca u kući, a ima ih trojica, moja dva brata i moj otac. Postala sam negde žena, u stvari muškarac zarobljen u telu žene. I ja ne mogu da nađem nekad čoveka koji će da prati sve te moje neke muške principe, prosto se uplaše, pobegnu, ali uvek oni pravi ostanu. Mislim, oni koji mogu da se nose s mojom jačinom, i psihičkom, i fizičkom, i ovako, oni uvek ostanu. Pa oni koji pobegnuti ni ne trebaju u životu. Naravno. Ako ćemo realno. Pa da, ali imam problem da prosto, baš zato što sam jaka i što tako i nekako sam previše svoja, imam svoj stav. Nekako sam stekla sebi uslove da mogu da biram neko ko će da me prati u životu. Ali izabrala si? Jesam, da. Zaljubljena si trenutno? Zašto se ne vidi? Vidi se, zato to hoću i da istaknemo, da si emotivno ispunjena. Jesam, da. Konačno. U prošloj emisiji sam ti rekla, ja osjećam da mi nešto dolazi jako lepo i došlo je. Samo ću ti reći da sam stvarno srećna i zadovoljna. Baš sam i da ne pričamo više o tome, da ne izboksuziramo. Nećemo da izboksuziramo, da sreću ne treba deliti. Tako da baš smo komentarisali da sreću ne treba deliti na društvenim mrežama. Što manje ljudi zna da ste srećni, duže ćete biti srećni. Duže će ta sreća trajati, to si u pravu. Kada smo već kod društvenih mreža, pripremila sam neke tvoje fotografije. Dobro. Pa hajde da mi prokomentarišemo te fotografije i da vidimo šta ti to deliš. Aha, da. Ovo je Sidney, da. Moja Australija. Ja što bih voljela da odem opet tamo. Ovo je fotografija od pre... Od prošle godine. Prošle godine, 2020. Na turneji sa Darkom Filipovićem. A ovo fotografija? Ovu sliku me slikala, verovala ili ne, Vesna Zmijanac, moja majka. Stvarno? Ona je onako ležala, to smo na Glifadi u Grčkoj. I ja kažem, ajde majkana, molim te, slikaj me. A ovu sliku, da, ovo je šminka Olje Bročanin, moje drage, poljubac u nju i velika ljubav. Samo da se vratimo na onu prethodnu fotografiju sa komentarima i da kažemo šta ti to nedostaje. Nedostaje mi more, sunce i njegove oči na meni. Želim da budem okupana u njegovim očima. Da, pa jeste, ja volim ovo. Nisam odavno bila s dečkom, mogu ti reći, na moru i volila bih baš da ode. Jel njemu ne smetaju provokativne fotografije na društvenim mrežama? Pa ne, on isto atraktivno izgleda, tako da svoje telo ne krije. Možda ćemo napraviti u skorije vreme, ukoliko ostanemo zajedno, verujem da hoćemo neki set fotografije. Mi smo stvarno, ja ne znam, kad bi nas videla, mislim da smo mi najlepši par koji postoji. Zaista. Izabrala sam mnogo lepog muškarca. Kaže moja baka, ja kažem njemu, ljubavi, nisam trebala te biram tako. Lep i svači. Dobro, ali imamo tu i drugi ugao. Kada bi ti bila muškarac, kako bi reagovala da vidiš ove tvoje fotografije? Pa ja bih podržala to. Prosto, kad se neko bavi javnim poslom, prosto mora da se slika tako kako se slika i kad ima nešto da pokaže i da se ne bavi javnim poslom, ja bih to podržala. Zašto da ne? Kad je žena lepa, ja apsolutno... Šta bi prokomentarisala? Pa prokomentarisala bi da je to jako lepo. Šta? Podržala bi. Zaista. Kao muškarac svoju ženu, da. A šta muškarci komentarišu ispod tvojih fotografija? Pa svašta ima, znaš. Jel brišeš neke komentare? Ja, naravno, ja ne mogu da postignem, da. Jo, evo je ova sa crvenom perikom, da. E, ovdje mi ličiš na Senidu. Da. E, da, neki su rekli na Senidu, a neko je rekao na pokojnu Kseniju Pajčin, da. A ona me i otkrila, ona je bila inicijator svega ovoga. Da nije bilo pokojne Ksenije, mislim da ja ne bi ni počela se bavim ovim poslom. A kako to? Kako ste se vas sve upoznali? Na aerodromu me upoznala kao policajku i toliko je bila oduševljena mojim izgledom. Ja sam imala onako suknjicu, male potpetice na aerodromu i kaže, Bože, kako si lepa, zašto ti radiš uopšte u policiji? Da li si mogla da izabereš neki javni posao, da budeš primećena i da iskoristiš svoju lepotu maksimalno? I poslušala sam je zaista. Tad je bio i Vlada Perović, bivši muž od Lepe Lukića, on mi je dao vizit karticu. Ja sam ga posle mesec dana kontaktirala i počela da nastupam sa bivšim bendom Ane Nikolić. To mi je bio prvi bend, da. Dakle, Ksenija Pajčin je bila... Da, jeste, zaista. Pokretač, inicijator. Da, pokretač. Ona je htjela mene u svojoj grupi, ono kao
ako ne pevaš, onda ćeš da igraš kod mene, šta ćeš u policiji. Bilo je jako drago stvarenje i jedna od najlepših žena na našoj estradnoj sceni. Kako si ti reagovala na vest o smrti? Mene to jako pogodilo, zaista. Jako me pogodilo. Si poznavala i Filipa? Ne, njega nisam poznavala. Ne, nisam, mislim, viđala sam ga ovako, sretali smo se, ali ne, lično ne. Pa je to jedna velika tragedija, zaista, dva mlada života da odu. Mislim, ne bih sad da osuđujem šta se tu dogodilo, ali baš mi je onako bilo žao. Srce me pogodilo kad sam dva mlada života, zaista. To je stvarno strašno bilo, ali šta da radim, tako je kako je. Da, i to je život, nažalost. Mnogi komentarišu da je Ksenija živa, bila bi broj jedan. Pa da, i dan danas, da. Ja verujem da da. Ona je toliko bila zgodna devojka da prosto... Baš mi je Slavin Đukanović prokomentarisao tu sliku kad sam postavila u Crvenoj perici. Kaže, jao da mi Bog oprosti, ovdje si ista Ksenija Pajičin. Ja rekao, eto, mnogi su komentarisali ispod slike to. Da. A mnogi su komentarisali neke tvoje obnažene fotografije koje su izašle u medijima. Dobro. Prosto, kada pričamo o tome, ti jesi iskrena, ti jesi otvorena, ali verujem da su te nekad i pogađali natpisi u medijima. Pa kako nisu, mislim, mene... Za mene su stvarno svašta pisali i sve što većinom nije istina. Većinom. Šta te najviše pogodilo od svih tih natpisa? Pa pogodilo me kad su pisali o tome da... Kad sam izašla na naslovnoj strani prošle godine, u vezi najstarijeg zanata i tako dalje. Kad su pisali da se baviš elitnom prostitucijom? Da, ja sam živjela u Australiji tolike godine da mene, mogu ti reći iskreno, Majo, a ja sam uvek iskrena, mene klubovi srpski nisu vidjeli uopšte u periodu kad sam ja bila u, zapravo i najlepše izgledala i bila u tim godinama kad sam trebala najviše da izlazi. Veruj mi da sam ja prvi put izašla na River kad sam pevala na Riveru. Tako da... Prosto, naravno da će da me pogode zato što to čitaju i moje braće i moj otac koji su u policiji. I možete da zamislite tu, prosto, kad im dođu novine na poslu, da svi gledaju naslovnu stranu njihove sestre koja je nekad radila u policiji i te gnusne laži o meni. Tako da, mislim, tužila sam ja sve novine, imala sam ja izvinjenje zbog toga, da. Tako da... Više mene diraju u tom kontekstu. Ali verujem da to izvinjenje... Pa, meni ništa ne znači da to je otišlo u etar i to je to. Znate kako, dok imam Boga za svedoka, ljudi mogu da pričaju šta god hoće. I ljudi mogu da te mrze, ali ako te Bog voli, ne može ti niko ništa. Koje su još predrasude dušice vezane za tebe? Pa mnoge, to smo i prošli put pričali. Znaš kako, kroz život sam naučila da prosto... Onaj ko ima ono što ja imam u sebi, on to i prepozna u meni. Tako da ja ljudima koji su pravi, bilo da su to prijatelji ili moj partner emotivni, prosto vide u meni ono što oni imaju u sebi. I s takvima se to i družim i čujem i svela sam negde na minimum te ljude oko sebe, bilo da je to prijateljstvo u pitanju ili... Bilo šta, mislim, i rodbinski odnosi i tako dalje. Samo se sa sličnima družim. Ovih dana su jako aktuelne teme kada su u pitanju reality programi. Ti si imala, da kažemo, učešće i za sebe, a imaš i pozive i dalje. Međutim, ti to vešto izbegavaš. Da, jao, da, prva zadruga kad su me povezivali sa Slobom, to je bilo onako, oni su me zvali, ja sam bila tad trenutno baš na Gold Coastu na plaži, ja kažem, da li vi mislite da bi ja menjala ovu plažu za reality koji sam već, ja već znam da sam ja kao ptica u kavezu tamo. S obzirom da mi nismo ništa imali na farmi, eto, Vesna Zmijanac zna šta smo mi sve preživjeli, koliko smo mi bili gladni, koliko smo mi bili neokupani onako kako treba. Nismo imali fen 6 mjeseci. Eto, znači, ovoliko dugačku kosu ne možeš ni da isveniraš, ne možeš da izgledaš lepo, stalno smo nešto improvizovali. To je bilo jako zanimljivo ljudima jer smo mi živjeli u nestvarnim uslovima. Veruj mi, ja sam ljubila i šporet i sve živo kad sam izlazila iz reality. Rekla sam, Bože, hvala ti na ovome i svaki dan se zahvaljujem Bogu na svemu što imam. Ja sam inače tako dete, bila i kao mala i sada. Ali zaista to preživeti. Međutim, zadruga je njima pružila onako jedan jako lep komfor
Bolje uslove. Da, i bolje uslove. Ali opet tebe nema. Ali opet mene nema. Ne, ni, odlučila sam jednostavno u jednom periodu života ti dođe da kažeš sebi, e, sad hoću da se skrasim, da mi nađe ljubav svog mog života i tako se i desilo. Ako Bog da biće, mislim, ja ću sigurno biti prva ko će da podeli to sa vama ako se desi nešto onako krucijalno i veliko u mom životu. Dobro, ja se zaista nadam da hoće. Ili... Ja se zaista nadam da hoće. I ja se nadam. I da ćemo se svi zajedno radovati upravo o tome. Kada pričamo o muzici, je li ima prostora tu da se nešto novo objavi? Da, u maju bi trebalo da izađe spot za pesmu Zapali me od Darka Dimitrova i Milena Radulovića Laće. Stvarno su mi sjajnu pesmu. Sluškivala sam baš onako od stručnih ljudi mišljenje i od onih koji zaista mogu da ocene pesmu. Kažu da je pesma stvarno... Čeka se spot. Da, spot se čeka. Mm-hmm. Samo da odlučim s kojom ekipom ću da radim i u maju izlazi. Pošto je negde onako više za letnje vreme pesma, zato sam čekala ovaj moment. Da. Da malo onako otopli. Da. Dušica, mnogo ti hvala što si bila danas kod mene. Verovali ili ne, došli smo ne do kraja tvog gostovanja, nego do kraja emisije. Jel da? Tako da ćemo zajedno da se pozdravimo sa gledaocima. Ja ću vam reći, ne znam i da li ti znaš, ali Grand Televizija sutra slavi 7. rođendan. O, pa neka vam nisu srećom. Tako da ćemo mi svi zajedno sutra od 12 vas da dočekamo i da proslavimo to na pravi način uz mnoštvo, naravno, dobre muzike, ali fantastičnih gosti u Dušice. Hvala ti. Kako bi se ti odjavila? Šta bi rekla gledaocima? Pa eto, uživajte uz Grand Televiziju koju ja inače obožavam. Ja sam ovde počinjala na vašoj televiziji. Uvek se rado da zovem i tvom pozivu i pozivu svih tvojih koleginica i kolega. Uvek si dobrodošla, to da znaš. Uvek sam dobrodošla, tako da želim vam srećan rođendan i da dugo, dugo još trajete. Hvala mnogo. U zdravlju i ovako lepom programu. Da, i da se mi družimo zajedno. Hvala vama što ste bili danas.